poštovani gradonačelniče, direktore kulturnog centra, draga publiko, draga deca, dragi predstavnici medija, velika mi je čast što mogu da prisustvujem ovom značajnom događaju. Moram da priznam da ovih nekoliko meseci koliko sam direktor Muzeja Nikole Tesle, imala sam priliku da se sretnem sa brojnim izazovima i zahvaljujući svom timu koji broji samo 7 zaposlenih, napravili smo zaista magiju. Počeli smo da radimo putujuće izložbe po čitavom svetu i da prenosimo duh i viziju Nikole Tesle svuda, jer taj čovek je svojim delima zadužio čovečanstvo. I niko od nas ovde ne bi imao ni svetlo, ni sve ovo što sada imate da nije bilo tog čoveka. Ali on je poseban. Poseban iz tog razloga jer je sve što je radio, radio isključivo za dobrobit čovečanstva. I eto je jedna lepa poruka vama mladima da sve što radite, radite za dobrobit vaših roditelja, vaših drugara, vaših prijatelja, jer sve što se radi iz ljubavi rađa neku novu ljubav, neku novu energiju i donosi rezultate. Želela bih od srca da se zahvalim na gostoprimstvu gradonačelniku i zaista ovo što osjećam sada ovde je jedna neopisiva energija, osjetit ćete i vi kasnije kad bude naš demonstrator kustos koji je zaista identičan Nikola Tesla, bude prikazao ono što smo pripremili za vas. Hvala od srca na svemu i nadam se da ćete uživati u ovoj fantastičnoj izložbi i da ćemo i u narednom periodu mnogo sarađivati, jer znam da ćete uskoro biti prestonica kulture i zaista se iskreno radujem tome. Hvala od srca, svako dobro. Ja sam donela jedan poseban poklon. Moram da kažem da sam za ovih 6 godina, koliko sam na različitim funkcijama bila u gradu Beogradu, između ostalog sam bila i gradski sekretar za kulturu i vodila sam vrlo, vrlo puno ustanova i proputovala sam čitav svet i ovu knjigu sam poklanjala samo posebnim ljudima, kraljevima, prinčevima, gradonačelnicima. Poslednji koji je dobio ovu knjigu je bio gradonačelnik grada Hofu u Japanu. Pre toga sam je poklonila ministru spoljnih poslova vlade Moskve, a sada želim da je poklonim gradonačelniku Novog Sada i da izrazim veliku zahvalnost za sve što je učinio za Novi Sad, za Srbiju i za povezivanje naše dva grada, jer ova saradnja je zaista nešto nesakidašnje.